Da, ali opet kažem, ako je uslovljavanje u pitanju, dakle, Srbija ne treba, potpiši. Srbija, ja mislim da bez obzira na uslovljavanje, ajde da pretpostavimo da ga nema, Srbija ne treba da bude članica Evropske unije. Srbija treba da bude deo evropskog ekonomskog prostora, mi smo tu politiku postavili 2018. godine, znači tad smo kazali Srbija ne treba da ide u Evropsku uniju, Srbiji treba saradnja sa ekonomijama Evropske unije, za to postoji jedna druga organizacija, zove se EFTA, tu su trenutno četiri države koje su integrisane u ekonomski prostor, nama je to neophodno. Svi oni koji misle možemo da otkačimo Evropsku uniju pa ćemo se okrenuti istoku, to su budalaštine. Znači, nama treba neki balans, treba da radimo sa svima, ali pričati o tome da treba da ne sarađujemo sa Evropskom unijom zbog ovoga ili onoga su budalaštine. Znači, bilo ko je ozbiljan državnik i ozbiljno razmišlja o državi, ne može takve stvari da izvaljuje. Prema tome, Srbija ne treba uopšte da bude članica Evropske unije, bez obzira na ovo uslovljavanje, a s ovim uslovljavanjem još pogotovo. A da li treba da bude punopravna članica BRICS? Pošto je BRICS ekonomski savez, mislim da da. Isto kao što treba da bude punopravna članica, recimo EFTA, i da ima sve sporazume sa Evropskom unijom. Srbija mora na takvom svom mestu, da sad ne bi ulazio u celu istoriju, znači velike sile se ovde bori za ovaj prostor, za Srbiju postoji samo jedno rešenje, a to je da ostane neutralna i da sarađuje sa svim stranama. Jeste da ima oni koji misle mi uđemo u NATO, a onda će sve da bude kako treba, neće još niko dirati, pa nije tačno. I da uđemo u NATO, isto ovo bi se dešavalo, što se dešava i danas. Prema tome, to nije nikakvo rešenje, Ne bi ni za nam što. vratili Kosovo, sigurno. Znači, ništa se ne bi desilo, sve što se dešava danas bi se dešavalo i dalje, možda ne bismo pričali o tome preko medija, nego bi otprilike kao i svi ostali u regionu sagnete glave, klanjali se tom ili NATO supremaciji na ovom prostoru. To nije rešenje. Ako pogledamo nemačku politiku na ovim prostorima, i sad ovo izlazi iz ove jeftine radne snage o kojoj sam pričao, ali ima i dublje korene. U poslednjih 200 godina, od Austro-Ugarske pa preko nemačke posle, nemačka politika na ovim prostorima je da srpski narod nestane. Ne mi kao pojedinci, nego narod kao identitet, kao entitet ovde. I način na koji to ostvaruju preko 200 godina je da od matičnog naroda odlamaju komad po komad, novokomponuju nove narode i okreću ga protiv matice. Poslednja epizoda je Crna Gora. Recimo, danas ljudi ne znaju da u Dubrovniku popis koji je, ja mislim, 1890. radila Austro-Ugarska, 90% domaćinstava su napisali u popisu da kod kuće govore srpskim jezikom. Znači, oni su od svih katolika napravili novi narod i to, taj glas H, ne znam da znate to, u prvom rečniku Vukovom, H i F, on je napisao tih glasova nema u narodu. A on taj jezik svoj nije bazirao na jugu Srbije, nego na ovom, preko Drinskom delu i uz granicu, i Hercegovačkom delu, i odatle je crpio jezik. Znači, glas H u narodu nije postojao. Pa vam to onda povlači pitanje odakle ovo ime. Mnoge tajne, odnosno mnoge stvari su u istoriji zakopane, mi se time, nažalost, ne bavimo. Prema tome, njihova strategija je odlamanje komada po komada od matice i pravljenje novog naroda. Crna Gora, ovo što se sad dešava, meni je neverovatno, pošto ja sam po majci Ličanin, a po ocu sam iz Crne Gore, otac mi je rođen u Metohiji. Je vaš otac stradao? Jeste, u Dobrovoljačkoj, on je lekar, bio je načelnik saniteta druge armijske oblasti i ubijen je u sanitetskom vozilu. On je rođen u Metohiji, ali mi je đed u stvari iz Crne Gore prešao tamo, mi smo iz plemena Čevljana i sad ja u mojoj porodici imam deo koji sad kažu da su Crnogorci i da nisu oni Srbi, oni su Crnogorci. I na pitanje, imam brata i sestru u trećem kolenu, gde sestra je Srpkinja, starija, a brat je Crnogorac. Zato što mu se otac u komunizmu izjasnio kao Crnogorac. Ja ga pitam, a đed? Gde si se zaustavio, mislim? I sestra mu kaže, aman,
uzmi Njegoša, pročitaj, piše ti tamo, ne moraš da misliš, piše. I zamislite, to se desi u Crnoj Gori. A da ne govorimo o ovim ostalim delovima. Deo je, mislim, ovde živi jedan narod. Sad, to što se nekom ne sviđa, taj narod, najstarije ime za taj narod je Srbi. Ostalo je novo komponovanje imena. Sad, meni je žao što kroz dva rata, što su uspeli da nas navedu da se ubijamo međusobom, što smo i pre toga imali smo pod Turcima to što je bilo, pa je zle krvi toliko se nakupilo. Ali ne možete da negirate, ima pametnih ljudi koji vam kažu da radi se o jednom narodu, njegovo ime je Srbija, to ne mogu da promenim. Svi preci, svih nas na Balkanu su sami za sebe govorili da su Srbi. E sad, to što se nekom sad to ne sviđa, hoće da se zove drugačije, ima to pravo, ali ne može da menja ono što je bilo u istoriji. Znači, ovo je nemačka politika. To nestajanje srpskog naroda, pošto smo jedini protivnik prodoru na ovaj prostor, a oni ga gledaju kao svoj prostor. To je taj Drang nach Osten, nije to samo Rusija, to je i ovaj ovde prostor. S druge strane, britanska politika je malo kompleksnija. Ona kaže, srpski narod, najjači narod na ovom prostoru, treba oslabiti što više, ali ne toliko da ne može da se odupre Nemcima kada je to potrebno. I mi smo između te dve politike već stotinama godina i nismo u stanju da se saberemo šta nam se u stvari dešava. Prema tome, razumevanje ovoga je zaista jako bitno u trasiranju politike. Mi ne možemo da promenimo te interese, ali možemo da ih budemo svesni i da vodimo politiku tako da se što više zaštitimo od toga šta jesu strani interesi. Oko pitanja Rusije, i tu treba pogledati u istoriji. Nismo mi uvek na istoj strani, odnosno nisu ruski interesi, kad kažem ruski interes, ne mislim na čoveka Rusa, jer interes čoveka Rusa i čoveka Srbina je poprilično podudaran. Ja govorim o državi, ja govorim o sili. To je jedna velika svetska sila koja je imala i različite interese od Srbije, da ne vraćam na San Stefanski mir, posle toga iz koga je izašao Berlinski kongres, onda rad na jačanju Bugarske, na praktično bugarizaciji, pokušaj bugarizacije Makedonije i tako dalje. Međutim, jedna druga stvar je takođe tačna. Kad uporedim politiku te velike sile sa politikom bilo koje zapadne sile, onda jedini zaključak mogu da izvedem da mi je ova sila prijateljska, a da su mi ove neprijateljske. Mada to govoriti o prijateljima u toj politici nema puno smisla. Mi smo romantičari, a i pošto smo mali, hteli bi da imamo negde zaštitnika, pa treba malo pogledati i da taj zaštitnik nekad radi neke stvari koje su njemu u interesu, a ne samo da bi nama bilo bolje. Na kraju, kad vam taj realizam prevlada, onda znate kojim putem treba da idete i kako da vodite politiku, da ne upadate u neki ćorsokak. Kako bi moglo da se reši pitanje Kosova i Metohije? Jedno je sigurno da mi možemo makar da zaustavimo proces priznanja od strane naše države. Za druge, evo, uspeli smo da ubedimo neke zemlje da povuku priznanje. Da li mislite odnosno, koji bi po vama bio konačni status najbolji za Kosovo i Metohiju? Da se mi pitamo, odnosno da ste vi u poziciji da odlučite. Prvo, rekao ste da ubedimo neke zemlje. Srpski jezik je mnogo lep jezik, imam jednu lepšu reč za to. A to je uveriti. Kad ubeđujete nekoga, onda ga uvodite u bedu, a kad ga uveravate, onda ga uvodite u veru. Pa kad uvodite nekoga u bedu, odnosno pokušavate da ga ubedite da uradi nešto loše za njega, onda ide reč ubediti. Ne zamerite, ali... Ne postoji konačno rešenje. Politika je proces, razvoj društava je proces. Nama treba da situacija bude takva trenutno, da Kosovo i dalje u Ujedinjenim nacijama sastavni deo Srbije. Treba nam smirena situacija na terenu, trebaju nam prava naših ljudi koji su na terenu, treba nam zaštite naše kulturne baštine i treba nam ekonomsko jačanje Srbije koji će nam omogućiti da taj uticaj širimo dalje bez da ulazimo u rat i bez da ulazimo u sukob sa Zapadom. Nama
Takvi sukobi nisu potrebni, probali smo jednom, to ne radi. Znači, potrebna je pametnija politika, ali ne politika koja samo saginje leđa i prihvata sve što joj se kaže. Tako da, ono što nas sada u stvari čuva od tog francusko-nemačkog plana je tvrdoglavljenje Kurtija koji neće da prihvati zajednicu srpskih opština. Jer to je u stvari, on se opire ovim, onima koji su mu, koji mu drže državu, bez njih ne bi imao, ne bi upravljao ni sa čim. I oni traže od njega da usvoji zajednicu srpskih opština, on to odbija. Ta zajednica srpskih opština nije bez veze. Znači, daleko od onoga što nam je potrebno. Ali nije, kao ja gledam razne ljude koji pričaju o tome kako je to ništa, kako je to jedno udruženje građana i nevladine organizacije i tako dalje, to nije tako. Međutim, to je daleko od onoga što nam je potrebno, ali valja nam, ne možemo u situaciju u kojoj smo, valja nam izaći iz nje polako i ja sam pokušao da ukazujem na putokaz, odnosno način na koji se to radi. Ali svakako treba da zaustavimo ovo pregovaranje u kome mi dajemo sve, oni ne daju ništa. Naprimer, onog trenutka kad neko počne da hapsi vaše ljude za izmišljene ratne zločine, vi treba da uradite isto. I kad to počnete tako da radite, onda će nastati problemi. Ako vam Kurti zaustavi srpsku robu koja ulazi na Kosovo i Metohiju, vi uradite isto. Ili patrijarh koji ne može da ode tako u peć. Znači, ima toliko stvari koje možete da uradite. Mi smo predložili jednu konkretnu stvar, zakon o Kosovo i Metohiji. To nam je ustavna obaveza od 2006. godine, nijedna vlada ga nije donela. Mi smo predložili konkretan tekst zakona o Kosovo i Metohiji, koji se bazira na principu koji je Danska primjerila na Farska ostrva. Farska ostrva su proglasila nezavisnost od Danske 1946. godine. Danska oko toga nije pravila veliku frku, nego su doneli zakon o Farskim ostrvima, gde su uredili odnose. Pa su kazali, oni će tamo da kažu ustav, mi to zovemo statutom, ako hoće na sportska takmičenja, nema veze, mogu da idu na sportska takmičenja, ako, na primjer, hoće da izdaju neke dokumente, ko hoće da im prihvati, sve u redu, ali su sve to podveli pod zakone Danske. E sad, naš predlog zakona o Kosovo i Metohiji bi praktično od prištinske administracije, koja je pod KFOR-om, napravila, u stvari, uvela bi je u pravni sistem Srbije i napravile bi je kao privremeni organ uprave nad autonomnom pokrajinom Kosovo i Metohijom. I sad oni sebe mogu da zovu kako oni hoće, ali po našem ustavu, uz rezoluciju 1244 i KFOR, oni su u stvari po logici tih sporazuma, oni su ti koji vrše administraciju na Kosovu i Metohiji. Primorani smo na to obavezujućom rezolucijom. Zašto je ovo još bitno? Pa ta rezolucija nam onda ulazi eksplicitno u ustavno-pravni poredak. Znači, kroz zakon, sam ustav kaže da se poštuju te međunarodni sporazumi, ali ovde već to konkretizujem, i konkretno ono što piše tamo uvodim u taj sistem. Pa onda mogu da kažem, na primjer, oni mogu da izdaju pasoše za svoje građane, ali građani Republike Srbije, ko hoće da bude državljanin Republike Srbije, ne može da uzme taj dokument. Može, kogod hoće drugi, mi ćemo da ga prihvatimo kao ispravu, ali ne može onaj ko je građan, odnosno ko je državljanin. Odnosno, prihvatanjem pasoša gubiš državljanstvo.